Za bezbedno i komfortno putovanje železnicom neophodna je sigurna i bezbedna pruga, neophodni su sigurni i bezbedni vozovi. Međutim, isto tako su veoma važni uslovi na železničkim stanicama. Na železničkoj stanici u Staroj Pazovi ne radi ozvučenje kojim se putnici obaveštavaju o vremenu dolaska, o eventualnom kašnjenju, peronima na koje kompozicije dolaze. Pa ne radi, nije samo u pitanju i to. I kad se pita kao na koji kolosek dolazi voz, ne zna. Evo i sad sam je pitala, idem za Novi Sad i rekla je da ne zna koji je. I ako pitam, recimo telefonom zovem i pitam kada ima voz, sasvim pogrešna informacija. Znači, mislim, katastrofa, ja ne znam šta da kažem. A konkretno, činjenica što ne radi ozvučenje, koliko je to za vas problem? Vi ne znate takođe nakon... Pa problem, da, pa ne znamo ni kada stiže, ni da li kasni, ni na koji kolosek staje, znači ništa, ništa. Moramo da prolazimo kroz pothodnjak, pa da trčimo s jednog perona na drugi, tako da je to stvarno problem. I nije ni bezbedno? Ma naravno da nije bezbedno, ovim stepeništa nije dobro, klizavo, bez pločica, tako da je stvarno pravi problem. Često koristite usluge železnice? Svakog dana. Putnici kažu da je ozvučenje nemo oko 2 meseca, a šef stanice da kraće vreme ne radi. Nekada je za otpravnika vozova bio potreban dobar dah za pištaljku, a sada dobar glas. Putnički voz, ali sada treći kolosek, drugi peron. Ali šalu na stranu. U Železnicama Srbije od odgovornih za investicije saznali smo da je problem bio u nabavci rezervnog dela, a dobili smo i obećanje da će biti rešen do kraja nedelje.